Dragan Mihajlović je na šarenici. Pozdravite ga velikim aplauzom. Ovo su braća Đokić, Mihajlović, pridruži. Na liniji Šabac, Beograd, to je Ostružnica. Mogu ti reći, mnogo ti je pomogao. Mnogo ti je Bane pomogao. To mi je i trebalo, ovaj, pokrivalica. Jel, ovaj... Čujem da si ovo vežbao mesec dana, tako. Vežbao sam mesec dana s tim što u principu ja frulu počeo sam da sviram kao mali, što kaže Šojić, ovaj, u livadi ovce čuvajući. De, u Velikoj Moštanici. Ne, u Ostružnici. A u Ostružnici. Ovaj, i onda nisam svirao od svoje 15. godine i... I onda ti dođe. I onda mi dođe. Ali dođe ti u slike. Slike koje smo malo pregledali su tvoje i često si po svetu na izložbama. Nisam ja često po svetu. Ja zvanično živim van Srbije, iako sam od 12 meseci... A to nije svet, jer van Srbije to nije svet. Ja ovde provodim praktično 9 meseci u Beogradu, a ona 3 meseca su mi što Francuska, Španija, Belgija, Kanada, izlažem i u Australiji, iako tamo nikada nisam bio. Ja sam čuo, jedna dama mi je rekla da ti to samo se hvališ kako lutaš po svetu, ali si vezan ovde i to je ono što je najvažnije. Priznaj. Pa, hajde, neka bude tako. Nema neka bude, nego tako. Slike su ti odlične. To je, da, hvala. Nešto između naive i... Pa, malo je, prešlo je neki stepenik od te naive prema nečem drugom, ne znam šta je, ali u svakom slučaju još uvek sam u svetu tih naivnih slikara i mogu vam reći da sam jedan od poznatijih u svetu zato što zbog ove naše krize u zadnjih 20-25 godina naši ljudi ne mogu ni da se plasiraju tamo. A ja sam otišao u svojoj 20. godini, počeo sam tamo da radim, na tom sam terenu i tako idemo dalje. Evo, znači, Mira. Da, samo trenutak i ove godine, u stvari, pre 2 nedelje sam praktično proslavio 40 godina rada. Čestitamo, čestitamo. Hvala. Evo, kako ti se dopada Mira Karanikolić? Pa, ajde, ne bih sada si izjašnjeno. Izjasni se, izjasni se. Mnogo je lepa. Ali da ti kažem, ona je violina. Bolje da pređeš na drugi instrument. Ostavi frulu, pređe na violinu, jer njeno je srce violina.